Ne, reći ću. Pa ne možda kao. Zašto? Što? Što ne? Pusti je neka... Brate, ako mi se sviđa, šta neću... Neka kaže, pusti. Aj. Ne, peca. Ne, ozbiljno. Ti stvarno misliš da će ja neću. Čekaj, je li moguće da nećeš da kažeš? Da, te rekla da ti peca. A što mi ne kažeš stvarno? Reći ću vam ja da se daj, onda ću ovdje da kažem ako ćeš da se mi. Pa ona hoće već da te odruka, zato ti kažem da kažeš. Ja sam drukara uvijek u životu. Idemo, drukare. Šalim se. Treba neko noge da mi polomi napolje. Šta je toliko strašno da kažeš? Šta je ne daš da mi kažeš? Znači i ti malo mozak, nisi mlad. Dobro, on? Donesim se sam, dakle. No, ne znam. Jesam ja rekla, nisam rekla. Dosta ne znam koja je prilika, niti sam vidio da bleš sa nekim sam sa njim. Pa reci sad. Zato što povlačim sve što sam rekla. Što? Ne mogu, brate, da rekom, ne znam. Kako? E, to mi nikad nije bilo jasno. Ako ti se neko sviđa, kako možeš tako u sekundi da promeniš mišljenje, brate? Ne menjam ga, brate. Ja ne znam, ako mi se neko sviđa, ja sam rekla to i na intervjuu kad su me pitali. Ja tu osobu toliko idealizujem, brate. Razumeš, ja ne znam da je, to je ono što si ti pričao, razumeš, zato sam se utala tu. Da je ne znam šta, a da je jednu stvar dobro uradio za mene. E, pa to je to. Ja se uvatim za to. Ja sam takva bila sad, nisam takva i to je to. Stoka, puh, govno, mrš šljame, gurno, šutneš ovak, ne mislim šutneš, nego mrš teraš od sebe, one vole. A meni to bolest. Ja a što ne volite, tako. Brate? Pa ne volim kažu, to, ne volim. Neću pritući. A ne volim to, brate. Ne mogu, neću, pa ne volim da me neko pljuje, udare ili nešto ne to. Ne mislim bukvalno da, joj, nego ono... Da te, ono, da bude hladan, da bude hladan, realno. I da i to je do ne, ja opet... Ne, ja ti govorim mrš od me, ajde, beži. Meni je to nekad bilo, nije to top, brate. Ne znam šta, ne znam te, brate, ne mogu da skapiram. To ti misliš. Meni je uvek prijelo pažnja, brate, kad mi pokloni pažnju, posveti mi... Kad me odbija, bežim, brate, isto. Kad me, brate, privuci me gestom nekim, lepim ponašanjem, nečim, brate, gotivnim, razumeš, pokaže da ti je stalo, a ne kao... Stalo mi je kao, ne javim ti se ovo. Ne to, pa ne govorimo o tome, šta. Nevra, ono, znaš, kao pljune me, piša po meni ovo. Ne govorimo o tome, brate. To je okej okay, sve, ali, znaš kako. Beži, ne mogu skapirati. Zajebano je, jer ne znam, se svakakvi ja opet... ljudi ovde. Ne možeš da znaš šta ćeš da očekuješ. Ne, ovde, pričam gena. Pa dobro, ali... Daj mi dim, dva, tri. Realno, brate, ja bom iskreno sad. Sviđa mi se, neću to normalno, da pričam. Jesi ja sviđa mi se, okej, okay, ajde. Jesi nažulja. Dobro, sviđa mi se. A brate, on toliko ima bolesne, nego zajebava se što mene, na primjer, to spušta to što sam zaljubljen u njega. Znači, to je ono, pokušavam da to... Ne privlači me. Kako te ne privlači? Prestalo ne to privlači. Ne može da te ne privlači. Ne privlači me kad on kaže... Nije to na početku. Ne, dođi, spasi me od ove. O tome sam htjela da ti kažem. To nije na početku, razumeš? Ja moram moraš biti... Stvarno si džubi. Baš si govna, druža. Ne. Kako sam ja govnu, brate, kad pogledam. E, o tome vam pričam. Ja baš čujem, zeza se s tobom, smijete se. Ma tako, zeza se, smijemo se, brate. Ali, znaš, to ti je fazan kao taj trenutak i onda posle toga, ajde, beži tamo, meni to nije okej. Ja sam se nagledala takvih stvari, ja sam imala momke koji su bili u fazonu, sednem u kafić, nije na devojka, ne voli da ga, da dečko nju ponižava. Sad čekaj, mogu znaš što da kažem? Zajebava se. Ja nisam jednom, ni nju, ni nikog, niti ponizio, ni ti šta ružno, okej, nije. Ali ne volimo kad ste hladni, brate, to na početku, volimo i mi pažnju, brate. Prvi dan, drugi dan, vijam ribe, da smuvam nekog, da pocenu, bilo kako cijel, da na silu radim, da bi šta, da bi me neko vidio, da bi ja izašao od pitanja novinara i da bi bila neka tema oko mene se vrti. Normalno, ja prvi put sam ovdje, prvi put sam u realitiju. Ja sam isto prošao sve i svašta u životu, imam samo 25 godina, a tvrdim stojim pri tome da sam prošao što neko nije za ceo život. Neće za sva tri života. Izgubio od sjaja do očaja. Razumeš? Bukvalno od sjaja do očaja. I sad imam previše slobodnog vremena, imam, hoću da testiram sebe, sam bio i u zatvoru, bio sam i igrao sam fudbal, izgubio sam oca kad mi je bilo sa 17 godina, znaš ono, xy stvari, ubijali su mi se, htjeli se ubiju familiju, ma ju, da ne pričam sa detalje, nije ni bitno. Ali, znaš, jednostavno sam ušao s nekih drugih namera, naravno ima toliko lijepi devojaka, što ću da kažem da ona nije lepa devojka, prelepa devojka.
da se lažemo neću. A znaš kad neću da forsiram ništa jer ne napolje ne forsiram. Ja sam takav. Normalno. Tek smo tri dana ovdje. Ovo ti je najiskrenije moguće. Tek smo tri dana ovdje. I uopšte, iskreno, izvini, ali uopšte nije ono, nije odbije, ovo ti je maksimalno. Ja bih shvatio da je... Pa ja ti pitan nju šta sam joj ja rekla, ne možeš da uriti. Okej, ja zubim. Ne žurim ja nigde, brate. Biži, ja te ne gledam. Ja bih to shvatio. Da sam onda bih bio klošar seljak, razumeš? Ali, brate, to što ja sad nisam, ovo me trčim do ovo... Ne, znaš šta, ona je jako mlada, ti si jako mlada. Da, to sam ja rekao, moram da si... I ona ti, znaš kako je kod njih? Svidi sto, ajmo odmah, čekaj. Ne, nisam... A, brate, pogrešno ste me skapirali. Sve meni sviđa, ali ja ne želim sad da on, ne znam, ti ne izjavljuje mi ljubav, kako se već to... Ne mogu. Ali jednostavno, pa ne mogu, brate, zbunila sam se, više... Samo se opusti, brate, jel imaš društvo napolje? Čekaj ovako, jel imaš društvo napolje? Pa imam. Pa i zamisli da smo ti mi to društvo, druže. Opusti se malo. I sad, on, ležimo pored naš kontaž. Prolazi ona, dođi spasi me od ove, ja se zajebavam, udaram ga jastukom, sprdam se, brate. Sprdam se, ali mene to znaš. Mi smo u realityu, brate, meni smo napolje. Okej, ali to je njemu. Meni je to čak simpatično, meni time pokazuje da si mu gotivna draga za pacije. Da, razumiješ, pa mi ne bi ni dao, ne bi rekao da se lezi tu, brate, kod naš, šta ćeš tamo. I to ne znamo se, pričali smo nekim, ispričao sam nešto. Polako, strpi se, ako treba da bude nešto, bit će. Okej. Ako ne, neće. Kontam. Nije meni cilj, još mi nije to glavni cilj. Malo pre se šetamo i on meni kaže, imaš ti toliko lepih momaka koje masiraš tu, ovo, ono. Ja, opet smo bez zajebani, brate. Tu će predavljamo sad i masira dečka, sad kaže si. Pa on je mene duža masira. Kapiraš? Pa okej. Pa kako možeš, on ti se sviđa masiraš. Ali, brate, ne, slušaj me. Nemam pojma. Nemam pojma. Muško je. To svakako da. Muško je. Uhvatite, kod se vidjeti ko je? Ne znam ko je. Znao sam da je muško. Zato što si tanjio glas, čuje se da je... E sad da obrazložim ono što sam započela. Masiranje, druženje s momcima. Ja obožavam muško društvo. Sprdanje, sve to. Ja žensko, mnogo volim žene. Isto. Obožavam, dobro. Stvarno imam drugarica koliko hoćeš. O tome ti pričam. Ja ne. Ja nemam ono, družim se s njim pa ću da se zaljubim. Ne. Ja, brate, to, znaš, podelim. Družim se s njim. Odakle si ti, izvini? Iz Prokuplja kod Niša. Ispod 30 km. Nije Niš, 30 km od Niša. Nije. Kako za koga? Nervozno. Nisam nervozna, brate, nego... Nisam nervozna, nego me izluđuju neke stvari. Faktički jeste isto, ali... Hajde. Jebote, česo čara... Znaš, podelim to. Družim se s tobom, ti si mi okej lik. Dobro, ja imam taj fazon. Nisu pre moje beži pičku. Kad me neko drugarica, nemam onog, družimo se pa kao... On mi sad prebacuje to što sam masirao, ali nisu moje. Pa poklanjam ti. Hvala ti. Pi! Samo ih opatajuću ovom gledu. Nika više od mene žvaku jednu mjestu. Ali ne treba mi, brat. Žibe. Poklju se, ne gleda oči. Tako je. Zub. I sad, brate, masirala sam onog od 40 godina. Brati, tebra mnogo jak lik, onaj što je poprskao. Mi se otvara posljedno. Mi se otvara ruka, ne znam. Dobra, protiži priča. Pušti, ili? Ajde, dobro. Jebim mi ti. E, i izmasiram njega, drugog, treći, sviđa im se to. Brati, drug sam ti, izmasirat ću te, pričat ću se, zezat ćemo se, sve to cool. Znaš, njemu to, znaš, onaj prebacuje. A si masirala nekog od te trojice koji ti se sviđaju? E, to je dobro pitanje. To će da... Ali nije. Sad sam smanjila kriterij. Samo reci ono što si meni pričala tamo, za onu trojicu što si meni nabrojala. Dobro, ali brate, reci mi jesi masirala. Jesam, jednog. Pa. Jednog. Vidiš, dođemo do suštine. Kontaš. Onda dođemo do... Ali brate, on me kulirao. On me nije kulirao. Brate, priča sam. Onda što ti se sviđa? Sviđa mi se, ali me kulira. Pa neću, pa sam ti rekla, zabole me kurac ako me kulira. Ja ću da pređem na drugog, brate. Neću sam te rećivati. Pušti da priča. To me ti priča, brate. Hvala puno kućama, mate. Ako hoće da se potrudi, ja ću da se potrudi. Ako neće, brate, šta? Kako zoveš ti, izvini, molim te. Žumu, zaboravila sam kako zoveš. Bože, previše vas imam, ne mogu da vas povatim se. Ana, zove me još jednom. Ana, zovem se Aleksandar. Zove me još jednom. Stvarno ću se ljutiti. Da se pogledala svojim momkom gore, da ga vas zove ne brat naš.
Realno, bro. Od kada se poljubila, samo... To je nezajebalo! To radi, gledajte to ovim! Pa nisi to radio, da se poljubila za njega. A već se poljubila s dvojicom, bro. Već, s dvojicom. I sad, to, ali ovo je zajebancija, bro. Pa dobro, imaš 17 godina, brate, imaš pa, ti da, šta, to nije strašno. Pa kad ti imaš malo godina, onda nije strašno da... Pa ja sam malo... Brati, ja se ljubim s momcima, ne spavam s njima. Samo se ljubiš. Niti planiram. Je poljubac nešto najintimnije, šta misliš? Do sad što je imala, da. Ne. Da li je poljubac... Generalno. To uvek volim da pitam. Da li je poljubac stvarno nešto najintimnije? Da li se smatram nečim najintimnijim? Da.